Na frontu gde se danonoćno odvijaju borbe pojavio se neočekivani, ali verni borbeni drug, psić po imenu Smeško. Ovaj hrabri pas brzo je osvojio srca svojih borbenih drugova u vojsci. Smeško je u vojsku došao kao malo štene, a vojnici su ga učili da laje. Nakon nedelje dana obuke pokazuje veliku sposobnost i odanost. Borac poznat kao Maverick otkriva koliko je Smeško omiljen među vojnicima. Svakoga malo pogleda, ponekad ga prehranimo, zbog čega je počeo da dobija na težini. Smeško nije samo maskota, već i važan član tima. On stalno boravi na pozicijama baterije protivvazdušne odbrane Tor, koja neprekidno dežura i obezbeđuje bezbednost vazdušnih granica na južno-donjeckom pravcu. Ovaj hrabri pas ne samo da moralno podiže duh vojnika, već i aktivno doprinosi bezbednosti, upozoravajući na približavanje nepoznatih osoba i divljih životinja. Smeškova prisutnost na frontu je više od simbola. On je istinski borac i verni prijatelj.